Evo završen je i 9. slavoslov u hramu Esenku i zaista je nedvosmisleno da su i stručni žiri i publika imali identično mišljenje. Naravno, pobednici i učesnici to nisu mogli da znaju, ali je većina, oni koji su bili prisutni, žiri je to potvrdio, rekao da su troje najupečatljivijih bili Andrijana Đokić, Ana Aleksić i Nikola, ja mislim, Jelić, tako, koji je bio naš gost. Nije se znalo koji će redosled biti, a žiri je odlučio da Jana Aleksić bude treća, Nikola Jelić drugi, a Andrijana Đokić prva. Andrijana, ja tebi čestitam pre svega na osvojenom prvom mjestu. Hvala puno. Pretpostavljam da si oduševio. Pa, jesam, zaista. Ja sam i pre početka takmičenja rekla da je meni cilj besede bio nevezano i za žiri i za rang, da zapravo ta beseda dovede barem jednog iz publike, a hvala Bogu možda i više njih, na neko razmišljanje, eto, da podelim sa njima jedno svoje iskustvo, a i svakako mi je mnogo drago što sam bila deo svega ovoga, tako da rang je tu sad. Ali ono što divna priča, poruka, ideja o preumljenju, a ne samo o raskajanju i razlici između pokajanja i raskajanja. Mislim da je tekst bio najkvalitetniji, zato si uz tvoj nastup, dinamiku, tempo, ritam, sve ono što je bilo potrebno, što sam te u studiju pitao, što si divno uradila i zaista savršen nastup. Videlo se odmah da ste vas troje stvarno najkvalitetniji, uz činjenicu da je Nikolaj nešto stariji od vas, on je 5. godina, tako? Tako da ste vas dve mlade dame posebno briljirale. Nije bilo lako, ali rado je kad vidimo da tako mlade osobe ovako vladaju scenom, uslovno scena, ali je prilika da se obratite publici, da imate takvu ubedljivost. I to je nešto što je prirodno, što je urođeno, što se teško vežbanjem stiče. Ja vam želim da to nastavite, da usavršavate pre svega. Hvala puno. Pa zaista nije sve jedno, još je ova crkva nekako dosta manja od neke sale, od amfiteatra, na primjer, koji je bio tu u polufinalu i od sale koja je bila u četvrtfinalu. Tako da je zaista bila u tom smislu možda i čak i veća trema, zato što su nam svi bili nekako dosta bliže nego što su bili ranije i onda to stvaralo malo veći pritisak, ali akustika je zato bila odlična i nije bilo potrebe da se viče, nego se sve lepo čulo i moglo je lepo da se dinamički to izvede. Dobroveče, ja sam Andrijana Đokić i večeras želim da govorim o onome što spasava dušu od očaja. Govorit ću o pokajanju. Griža savesti. Svima dobro poznat gorak osjećaj. Ne da nam noću da spavamo, ne da mislimo da skrenu na nešto svetije. Zgrčeni, namršteni, svim silama se trudimo da opravdamo sebe i svoj postupak. Tražimo na bilo koji način da ubedimo sebe u svoju nevinost. Uvlačimo nekog trećeg, pokušavajući da osjećaj krivice ublažimo, poričemo svoj greh, poričemo da je to uopšte i greh. Ali savjest nam ne daje mir. Duboko u sebi znamo. Kad legnemo da spavamo uveče i izgovorimo Isusovu molitvu, ipak nekako drugačije naglašavamo reči pomilujme grešne. Krivimo đavola, krivimo druge, kriv nam je čitav svet što nas je naveo da učinimo nešto. Ali to nije pokajanje. To je puki osjećaj griže savesti. Onda ne možemo zauvek ni da lažemo sebe. Znamo da je naš greh samo naš. Nije nam kriv, ni čovek, ni đavo, ni sredina, ni vreme, krivi smo mi sami. U tom trenutku, kada čovek prizna sebi svoju grešku, neretko se okreće protiv sebe. Ne namerno,
već jednostavno ne ume na drugačiji način da se izbori sa sobom i sa grehom. Omrzne sve što je učinio, a to ga tako jako povuče da omrzne i samoga sebe. Gubi moć da oprosti sebi, da razume svoj postupak, da opravda sebe. Skoro pa kao da se razdeli na dve potpuno nezavisne ličnosti, jednu koja je učinila nešto za što se kaje i drugu koja prekorava prvu, mrzi je i ne može da joj oprosti. Sada već dolazimo do očaja. Prati nas osjećaj kajanja gdje god da krenemo, poput senke. Sudimo i ne praštamo sebi svoje delo. Ali ni to nije pokajanje. To je raskajanje. Iako ova dva pojma najzgled deluju tako slično, šta ono što ih razlikuje? Sjetimo se apostola Petra i Jude. Petar, on se odrekao Hrista. Juda, izdao ga je za 30 srebrenika. Obojica su shvatili šta su učinili. Obojica su osjetili težinu svog greha. Ali jedna suštinska stvar napravila je razliku između njih. Razliku zbog koje Petra znamo kao svetog apostola Petra, a Judu kao onoga koji je izdao Hrista. Petar se pokajao. Petar je verovao u milost Božju i u oproštaj. Nije samome sebi presudio, nije rekao da to što je učinio ne može da se oprosti, pokajao se. Uspio je da prevaziđe svoj greh i vratio se Hristu koji je vaskrsao. To ne znači da je on zaboravio šta je učinjen. To znači da je ostatak života proveo trudeći se da opravda to što mu je Hristos oprostio, dokazujući mu svoju ljubav, a na kraju i stradajući za njega. A Juda? Juda se obesio. Prisudio je samome sebi. Dopustio je svom grehu da ga savlada u potpunosti. Raskajao se. Dakle, pokajanje nije neka emocija i nije neki osjećaj. Pokajanje je pre svega preumljenje. Čitav proces borbe sa sobom i sa grehom. Jedan novi način života. Pokajanje se ne svodi na to da odemo na ispovest, kao što to mnogi misle, kažemo šta smo učinili i tu završimo. Ono svakako počinje priznavanjem svojih poroka i grehova, ali nestaje tu. Čovjek koji se pokajao ne ostaje da se guši u grehu i u očaju, a da pritom radi sve po starom. On se uzdiže iz greha i prevazilazi. Treba uporno da se trudimo da preziremo sav greh, tako da nam se istinski ogadi. Jer kada se čovjek bori sa grehom, on tada neguje svoju dušu, štiti je, a ona se uzvisuje. I svaka suza pokajanja pere dušu od grehova. Zato je dobro da se kajamo. Zbog toga govorimo da nema spasenja bez pokajanja. Zbog toga Sveti Jovan Krstitelj kaže: pokajte se jer se približilo Carstvo Nebesko. Kada živimo tako da ne zaboravljamo svoje greške, a opet sa verom u oproštaj i u pomoć, kada se trudimo koliko možemo da ne činimo ništa zbog čega ćemo se kajati, jedino tada možemo biti u miru sa sobom, sa Bogom i sa svetom.
To je pokajanje. Zbog toga ono spasava dušu od očaja. Zbog toga je carstvo Božje carstvo nesavršenih, već pokajanih grešnika. Ja sam veoma zadovoljna i mojim napretkom i kompletnom organizacijom i svim učesnicima. Ovo je organizacija, tako je, festival koji oplemenjuje, uči, izgrađuje mlade ljude, što mislim da je veoma bitno. Ovakve vrednosti, kao što su govorništvo, su nam veoma potrebne i mislim da i u našem uzrastanju i našim daljim interesovanjima samo mogu da nam pomognu. Ja vam čestitam, mlade ljudi, na mlade dame, na ovom divnoj večeri. Uvek kad vas slušam, posebno večeras, uvek mi se vrati vera u mlade generacije, u sve ono što vi nosite, i dokazali ste da ste u mnogim stvarima i bolji od nas. I ovo je velika pobjeda vaše generacije, svaka vam čast. Jako je važno i ta reč, vidjet ćete na kraju, uvek to sve ostaje samo reč. I ono što je lepo jeste u rečima, u toj lepoti i ljubavi. Vi ćete biti prenosioci te ideje i ja vam želim mnogo uspeha u životu. Hvala puno. Dobro večer. Ja sam Jana Aleksić, dolazim iz Smederevske gimnazije i večeras ću vam govoriti o jednoj od najbitnijih vrlina za sve nas hrišćane. Govorit ću vam o poverenju. Sveti oci verovali su da je Bog, stvorivši čoveka, u samu njegovu bit posadio u carstvo nebesko. A da bi čovek trebalo da kroz neprekidno traženje smisla svoga postojanja zaranja sve dublje i dublje u tajnu svoga bića i time dostiže dubine koje otkrivaju potpunu snagu i svetost carstva nebeskog. Naravno, kada govorimo o carstvu nebeskom, ne mislimo na neko mesto koje se nalazi samo ovde, onde ili tamo negde, već govorimo o mestu gde se nalazimo sa Bogom. Svedržiteljem, životodavcem, stvoriteljem svega. Nekim za koga bismo mogli da tvrdimo da nam je potpuno nepoznat i sasvim stran, a u isto vreme i tako blizak. Neko čije su nam tajne tako nedostižne i nepojmljive, a opet neko kome se obraćamo sa ti. Kroz dubine vere, u razgovoru sa Gospodom, kroz molitvu, obraćamo mu se bez persiranja. Svesni razlike između njega i nas, možemo mu se obratiti sa ti i time stupajući u direktan odnos gde on ostaje onakav kakav jeste, a mi postajemo jedno sa njim u dubinama ljubavi koje nam on pruža. Poveravamo mu naše najteže i najbolnije brige, verujući mu kao nebeskome roditelju, da je on naš jedini spas, kako u tom trenutku, tako i u čitavoj večnosti. Setimo se priče o čudesnom ribolovu. Apostoli su cijele noći bezuspešno lovili, bili iscrpljeni, premoreni, obeshrabljeni. I nakon što su cijele noći sve od sebe dali, bili su spremni da na reči Gospodnje ponovo zabace svoje mreže i nastave lov. Ili kada je Gospod pozvao Petra da hoda sa njime po vodi. Petar je sigurno zakoračio ka Hristu, ali pri prvom jačem vetru on kreće da tone i viče: Gospode, spasi. Ono što primećujemo u ove priče jeste da se u Gospodu ne javlja nikakva vrsta gordosti, sujete ili gneva. Da znamo da Gospodu takva stanja nisu svojstvena. On nam pruža svoje ruke sa neizmjernim strpljenjem kao oslonac dok se ne izborimo sa svim svojim izazovima i sumnjama. Ostaje sa nama i jedva čeka da mu se osnaženi veruje svojom bratom. Ovo je Bog u koga imamo poverenje. Kroz ovakav odnos
izgrađujemo duboku, duboko poverenje i neraskidivu povezanost sa njim. Isak Sirin je čak ovu povezanost definisao tako da je Bog ljudskoj duši bliži i od samog života u ta duša živi. Dakle, poverenje i samo poverenje. Mreže bivaju napunjene i prepunjene, a Petar, kao i Gospod, hoda po vodi. Dakle, ovo je Bog u koga imamo poverenje. Ovo je Bog u koga možemo i koga treba da imamo poverenje. Jer vidimo da šta god da se događalo i kakva god oluja bila pred nama, onaj koji sa poverenjem pruža ruke ka Hristu, bit će spašen. Jer znamo da On ostaje sa nama i daje nam prostora da kada god mi budemo spremni za to, da mu se vratimo i započnemo put ka njemu. Često, kada se nađemo u okruženju ili unutar neke zajednice u kojoj prebiva Bog, nailazimo na iskustva ljudi koje su po mnogo čemu slično našim. Najčešće se ona nalaze na različitim nivoima od našeg, ali bilo kako bilo, ona su različita, ali u isto vreme i bliska onima koji sami posjedaju. Naravno, ona pre svega imaju za zadatak da nas nauče i da nas pripreme za naš dalji duhovni život. Ali ne smemo ih se strogo držati. Moramo im prilaziti trezveno. Odnosno da znamo da su ljudske zajednice i čovek ograničeni. I da ono što oni mogu da nam pruže jeste istina. Ali ne sva istina i ne ona punoća istine koja je samo sam Bog i koju jedino Bog može da nam pruži. Zato se molitvom i učestvovanjem u crkvi, telu njegovom, treba približiti Gospodu. Svetotajinski se pomešati sa njim, što će nam svaki naš sledeći korak u životu činiti mnogo sigurnijim i odvažnijim. Jer neće nas uvek u životu pratiti vreme prosperiteta, a u vremenima kada svaka vrlina bude dolazila na svoju proveru, samo oni koji zadrže veru u sebe i poverenje u Gospoda i njegove promisli, oni će se moći nazvati decom njegove. Zato, Gospode, imam poverenja i neka bude volja tvoja.